Užas, užas. Užas. Mislim, ne znam, kad smo pričali nešto tu i kažu kao, pa kako mu je verovala? Pa druže, odvedete neku verski objekat i zakunati se na ljubav. Mislim, to mi je nekako... Gledaj, to mi je nekako mnogo drugačije od toga da odeš kod predsednika opštine i da kažeš ja ću da budem sa ovom. Znaš, malo mi je to... Do koje mere je to moglo da ide? Znaš, da te neko odvede... Ili u džami ste se vi pogrešili? Hođa je došao kod nas kući. حدث